Moja želja je bila da budem mehaničar bele tehnike, koja se nije ostvarila naravno mojom greškom. Uspavao sam se na prijemu. Upao sam na neki smer koji nisam ni znao koji je. Na kraju sam ga i završio. Elektromonter. 98. godine sam upisala Karlovačku gimnaziju i bila sam jako srećna i ponosna na sebe što sam uspela bez ičije veze i bez ičije pomoći da upišem. Uskoro je usledio upis srednje škole. Tada sam već planirala da nakon srednje upišem arhitektonski fakultet, ali za slučaj da se predomislim, opšti smer gimnazije ipak delovao kao najsigurnije rešenje. Nisam imala neka naročita očekivanja. Srednja škola mi je delovala kao proširenje opšteg obrazovanja pre onog glavnog, pre fakulteta. U to vreme nisam znala čime bih želela da se bavim u životu, pa je odluka da upišem Karlovačku bila više izbjegavanje matematike na prijemnom. Ponovo, kao kretanje u prvi razred osnovne škole. Nova lica, samo što je sada drugačija priča. Nema učiteljice, nego i nastavnika, nego gomila profesora. Između osnovne i srednje škole provela sam u Engleskoj, gde su me moji poslali da učim jezik. Živjela sam kao podstanar u četvoročlanoj porodici i tada sam prvi put svesno sa svojih 15 godina vidjela kako ljudi žive u jednoj, recimo, normalnoj zemlji. A imaš jedno mesto koji sve se slažeš? Pa znam ili si mislila da uđemo ove obrazce, pa da... Super, onda je samo to. Pošto mi nije gotovo što ne. Hoćeš, ne dođi sutra. Dođi juče. Prva godina srednje škole prošla je brzo, sve mi je bilo novo, profesor i društvo, predmeti. Najbolji deo mi je bio put do škole. 62 je kretala u 7 sa Riblje pijace, pa preko Varadinskog mosta išla prema Karlovcima. Cijela smena se nagužava u taj jedan bus. Bolje od bio Željko. I nije bio, ali će doći, a ovo još nije gotovo, tako da... Čim to nije overeno, moram imati kopije toga da pošljemo s časku, moram ponovno spisati. Cijela srednja, uprkos svim štrajkovima i nestašicama, je bila najbolji period mog života. Drugo polugodište prvog razreda prekinulo je bombardovanje za koje do poslednjeg momenta nisam verovala da će se desiti. Prva godina srednje škole nije upečatljiva po tom polasku, po tom novom nečemu, nego po lošoj stvari. Doživeo sam, ne ja, nego svi mi koji smo ovde, doživeli smo nešto što nije lepo. Poslali su nas ranije kući. Idete, nemate zadnja 2 časa, idete kući. Sjajno, mi srećni do dolaska kući. Jedno večer posle škole sedela sam sa dečkom u kafiću kad nam je konobarica rekla da je počelo bombardovanje. Izletela sam napolje i otrčala kući pošto sam mamu i tatu slagala da sam na horu. Ispred zgrade me je dočekao tata i odveo pravo u sklonište. U to večer smo prespavali tamo, a posle su mene i sestru poslali kod ujaka na selo gde smo bili skoro sve vreme bombardovanja. Bila sam jedna od retkih koja se pojavila u školi
i koju dok sam se vraćala iz škole dočekala detonacija s detelinare. Ni mama nije verovala da je to moguće, da će nas neko bombardovati u Evropi u 20. veku. Toliko nije verovala u to da je mog brata dan ranije poslala u neku banju u Srbiji na takmičenju u šahu. U proleće 99. godine počelo je bombardovanje. Naredna 3 meseca sam provela sa mamom u Budimpešti. Iznajmili smo stan i ja sam posle nekog vremena počela da upoznajem ljude mojih godina koji su iz istog razloga bili tamo. Večeraš, pustiš tanjer u sudoperu i padne prva bomba. Zgrada, bukvalno, pomeri se iz temelja. Od tog perioda nosim i danas, moglo bi se reći, traumu ili naviku, a to je da moram da spavam s jastukom na glavi. To je bilo zbog detonacija i prozora. Ružna slika. Trajalo je to. 70 i nešto dana. Te večeri 24. marta 99. godine tačno se sećam šta sam imala obučeno, kako je nadvrtna sirena zavijala, a deda i ja gledamo na sat i pokušavamo da skontamo koja je opasnost u pitanju. Te večeri sam počela da plačem ne od straha, već od besa, jer sam se osjećala bespomoćno i besno na ceo svet koji to dozvoljava. Pokupila sam svoju ušteđevinu od 350 maraka, 2 ćebeta i pravaca mamom i dedom u sklonište, sa svim komšijama koji su očigledno bili mnogo bolje pripremljeni nego mi, jer su oni ljudi verovali da će se to desiti. Tih meseci sam prvi put shvatila koliko je zapravo moć novinara i sredstava informisanja. U Mađarskoj su nam bile dostupne isključivo strane televizijske stanice, a to što se tamo moglo čuti je bilo u najmanju ruku čudna i vrlo iskrivljena slika prilika u našoj zemlji, ne samo vezano za bombardovanje, nego i uopšte. Od tada sve što čujemo, ono što mi kažemo na vestima ili pročitamo u novinama, uzimam sa ogromnom dozom sumnje. Kažnjavali su nas neki ljudi zbog nečega. Ja nisam bio kriv. Moji drugari nisu bili krivi. Moji roditelji nisu bili krivi. I najstrašnije sećanje iz tog perioda je bilo kad smo ja i brat legli da spavamo i kad su avioni počeli da tutnje. On je uzeo moju ruku, na što sam ga ja pitala šta mu je, da li se plaši, a on je rekao da ako ćemo da poginemo, da umremo zajedno. I sve je to tada delovalo nekako nestvarno. Javljali su se svakakvi ljudi, svakakvog razmišljanja. Jedni su hteli rat, drugi su hteli predaju. Mi smo jednostavno hteli, pa ne znam, da živimo. Pošto se bombardovanje završilo, osetili smo posledice. U školu sam išla s kelom jer mostova nije bilo. Cijele te godine u školi smo imali skraćene časove zbog prevoza, a posle zbog grejanja ili restrikcija. Na sremskoj strani dugo nije bilo pijaće vode. Sećam se da su svi lavaboje u školi bili žuti od tehničke vode. Bombardovanje se završilo i životi su nam se opet polako vraćali u normalu. Razred nama je obavestila da smo svi dobili svedočanstva, svi smo završili razred i da neće biti nadoknađivanja tih 2,5 meseca koje nismo išli u školu. Nakon bombardovanja, kao da smo krenuli ponovo u školu, kao ponovo od prvog razreda, sve iz početka. Kao da smo se vratili sa neke ekskurzije. Drugu godinu srednje smo krenuli 99. godine posle bombardovanja. Putovanje u školu nije bilo ni malo lako, bilo je potrebno promeniti više prevoznih sredstava do škole. Prvo bus do Keja, pa onda skela ili brodić preko Dunava, u mom slučaju češće skela, pa onda linijski taksi ili bus, izbora koliko hoćeš i tako 2 puta dnevno. Časovi su bili skraćeni, puno gradiva je bilo da se nadoknadi, ma bilo je super, samo da smo se mi vratili u školu.
U drugoj polovini 2000. godine krenuli su protesti protiv Slobe, koji je posle bombardovanja veličao svoju pobedu nad NATO agresorima i rešio kako bi bilo dobro da organizuje izbore. Izbore na kojima je izgubio od čuvene DOS koalicije koja je nama svima ulivala nadu da će posle Slobe stvarno biti bolje. Onda je došao otpor. Svi smo danima samo o tome pričali u školi, a uveče smo išli u centar na protest. Nekako se ceo narod ujedinio iza te parole gotov je. Sećam se da je atmosfera tih dana oktobra 2000. bila krajnje poletna i euforična. Samih protesta dobro se sećam jer sam i sama učestvovala u njima. Ne zato što sam nešto posebno htela, nego zato što su nas sve pokupili iz škole i izveli na ulicu. Mislim da mi tada nismo imali pojma šta se zapravo dešava. Samo smo stajali na ulici i pevali Gedo Gluperdo i skandirali Spasi Srbiju i ubi se Slobodane. Ljudima je izgleda bilo dosta prethodne decenije. Želeli su nešto da promene. I stvarno dosta ljudi je jednog dana otišlo u Beograd. Stvarno dosta. I nadali su se da će moći dosta toga da promene tog dana. Tada se činilo da jesu. Ni to nije prošlo kako treba. Mi smo protestovali ispred škole sa sve slikom Vojislava Koštunicu kog smo verovali, sa sve muzikom Balaševića i pesmama s albuma 90. Posle došao 5. oktobar kog smo verovali i očekivali veliko čudo koje se nažalost nikad nije desilo. Sloba je posle haosa u Beogradu napokon priznao poraz i čestitao novom predsjedniku Vojislavu Koštunici. Dolazak DOS-a za nas jeste značilo veliku promenu jer se mi druge vlasti osim Miloševićeve nismo ni sećali. Stvarno smo iskreno mislili da nas čeka bolja budućnost. Kao da se istorija ponavlja. Protesti, ali sada nisu naši roditelji išli, nego sada smo mi kao nešto pokušavali. Svi smo verovali da radimo nešto veliko i da će nam zbog toga sutra biti mnogo bolje. Odlazak jednog čoveka nije dovoljno da se nešto promeni. Ja sam završila srednju školu i po svom dugogodišnjem planu upisala arhitekturu u Novom Sadu. Bila sam generalno zadovoljna fakultetom i okej mi je išlo. Davala sam godinu za godinom i nikad nisam imala problema oko toga. Fakultet me je zanimao isključivo u obrazovnom smislu. Nisam bila zainteresovana za studentske organizacije i bilo šta drugo vezano za taj neki društveni aspekt. Za razliku od mnogih kolega sa moje generacije koji su se trudili da aktivno učestvuju u socijalnom životu univerziteta. Četvrti srednje je bilo super, mi maturanti kao veliki važni razbijemo u glavu šta ćemo da upišemo, većina nas nije imala blage veze, ali svi smo uživali u posljednjim danima srednje škole i bezbrižnosti koju je nosila. Kada smo je završili, svi smo se poupisivali negde kako je ko mogao, manje ili više uspešno i tako smo krenuli da studiramo i da stvaramo svoje planove za veliku budućnost. Studiranje jeste i nije bilo onako kako sam ga ja zamišljala, ali nije bilo loše. Za vreme faksa uspela sam 2 puta da odem u Ameriku od para koje je mama dobila kad je prodala u istu zemlju koja nas je 90-ih prehranila. Planirala sam da odem i 3. put da se više nikad ne vratim, ali nisam uspela na sreću ili na žalost, ne znam ni samo. Završetak škole. Kao skidanje nekog bremena. Tereta sa leđa. Osjećaj slobode. Onda se javljaju neki novi životni zadaci. Obaveze. Na regrutaciji sam se prijavio za vojsku, koju sam odmah nakon škole odslužio. Poslednji dani srednje bili su mi i najlepši i najstresniji. Trebalo je da odlučimo šta ćemo dalje. Svi smo se spremali za prijemni za faks i brinuli da li ćemo upasti na budžet.
Kad sam rekla roditeljima da ću da studiram srpski, bili su prilično razočarani, ali nisu mi branili. Dobro sam uradila prijemni i bila sam primljena na budžet. Taj period studiranja mi je jako brzo prošao. Stalno sam izlazila, putovala, ali sam i učila, išla na predavanja i davala ispite. Za atentat na Zorana Đinđića čula sam na fakultetu od koleginice iz Poljske koja je bila na razmeni. Stajala je na hodniku i plakala. Kad sam mi pitala šta se desilo, rekla je da su nam ubili premijera. Sećam se da nisam verovala u to šta se dešava i da sam tad skontala da smo totalno pukli. Ne znam da li bi nam bilo bolje da ostao živ, ali ne ovako kako je ne valja. I da idemo ka još gore. Za vreme vojnog roka desilo se nešto nesvakidašnje. Ubijen premijer. Vidiš na televiziji, čuješ na radiju da je opšti haos, da je pometnja, ali tvoj nadređeni tebi ne daje komandu da spusti zastava na pola koplja. Krivo mi je bilo, iskreno, zbog njega kao čoveka, jer sam polagao nade u njega. Kasnije se uspostavilo da je stvarno jedini bio koji je mogao išta da učini. Sećam se atmosfere koja je nastupila posle toga, vanrednog stanja, pretresanja kola na ulazu i izlazu iz Beograda, redovnih patrola koje su nas rutinski uveče zaustavljale po Novom Sadu i proveravale dokumenta i svakodnevnih obaveštenja ko je sve uhapšen tog dana. Da nismo sve ono preživeli prethodnu deceniju, taj događaj i ta atmosfera bi mi možda i bili čudni i šokantni. Ovako su bili samo još jedna u nizu razočarenja u sistemu. Posle toga više nije bilo velikih ideja, ozbiljnih težnji da se nešto promeni. Upali smo u kolotečinu preživljavanja, konstantnog žaljenja na nedostatak posla, male plate, velike račune i tapkanje u mestu. Tada mi je bilo najbitnije da učim i završim faks, a o poslu nisam mnogo ni razmišljala. Tek kad sam diplomirala, počela sam da razmišljam o tome šta ću da radim. Pošto posao nisam imala, upisala sam master, zapravo tu do masterizaciju, jer naša generacija studirala po starom programu, pa smo bili ni tamo ni vamo. Brzo sam shvatila da posao u struci nema šanse da nađem. Prijavljivala sam se na svaki konkurs za školu i jedino što sam uspela da dobijem su zamene na nedelju ili mesec dana. Do sada nisam skupila godinu dana radnog staža u struci, što je uslov da bih polagala za licencu. Još prije nego što sam zvanično završila fakultet, počela sam malo po malo da radim u knjigovodstvenoj agenciji. Prvo sam samo išla kad je bilo potrebno par sati, pa tek onda na puno radno vreme. Ali sve je to bilo privremeno dok se ja ne snađem. Godina sam se javljala na oglase za posao, ali za većinu sam bila prekvalifikovana, tako da je moj privremeni posao, nažalost ili na sreću, postao stalan. Imao sam tu sreću da se zaposlim u državnoj firmi, da radim ono za šta sam školovan. Zadovoljan jesam bio do neke mere, dok se zarada moja nije svodila na plaćanje računa. Ali to ne mogu kriviti ni firmu, ni sebe, ni pretpostavljene, nego državu, zato što nas je dovela u tu situaciju. Ja sam odslušala svojih 5 godina fakulteta i trebalo da ispolažem ispite koji su mi ostali i diplomiram. Međutim, negde u toku školovanja i te opšte učmalosti koja je vladala, izgleda sam izgubila volju i nisam više videla dovoljno jasan cilj ispred sebe. Ja sam se posle nekog vremena trgla i rešila da ipak završim fakultet i ne protrećim te godine koje sam u njega uložila. Danas završavam svoj master rad i zadovoljna sam, mada ne znam da li ću se sutra time baviti. Od kad sam se rodila, stalno se priča kako je loše, kako nam nikad nije bilo gore, ne sećam se ni jednih lepih vesti, stalno neki problemi, stalno neka odvajanja, ratovi, krađe, prevare i slično.
tako da nisam imala neki, što bi se reklo, normalan život u ovoj zemlji. Ne vidim, nažalost, da ću ga ovdje ni imati. Samo prisjećanje na moj život 80-ih, 90-ih i 2000-ih u meni stvara vrlo odvratan osjećaj i želju da to sve lepo zaboravim, ako je moguće trajno. Mislim da je moja generacija prošla lošije u odnosu na drugi jer nismo zapamtili to dobro vrijeme u kom su odrasli naši roditelji, a s druge strane nismo uspjeli dobro da se prilagodimo ovom sada vremenu. Roditelji nas nisu pripremili i vaspitali za ovo vrijeme. Strašno mi je to što sa 30 godina jako malo nas može da zaradi za neki pristojan život. Međutim, bez obzira na sve, iskustvo moje generacije uticalo je da prestanem sebe da posmatram kao žrtvu sistema. Više ne čekam savršen posao, radim u knjigovodstvenoj agenciji i to možda nije posao koji sam želela i za koji sam se školovala, ali ipak nešto radim i zarađujem za život. I dalje se nadam da će biti bolje. Ljudi su živjeli u jednom drugačije uređenom vremenu. Ljudi su odlazili svake godine na more, na zimovanje. Kuda god su želeli sa crvenim pasošom su odlazili, kuda god. Meni je bilo zabranjeno. Ja ne znam. Izgleda sam rođen u pogrešno vreme. Često čujem da ljudi za moju generaciju kažu da je izgubljena i da smo mi zakinuti za sve i svašta. Vrlo je verovatno da je to istina, ali čitavo odrastanje i mladost pratile su nam turbulencije, ratovi i problemi. Mladi su se, čini mi se, pomirili sa činjenicom da im sutra neće biti bolje i uglavnom svoju budućnost posmatraju kroz dve opcije – otići ili ostati.